Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati zadatak gde je potrebno da odredimo dve poslednje cifre broja 9 na 9 pa to opet na 9. E sad, za početak, kad mi imamo devetku, šta se dešava kada je delimo sa 10? Kada uzmete broj 9 pa kad ga podelite sa 10 dobijete količnik 0, i naravno ostatak će biti 9. Dakle, mi to možemo napišemo da je devetka zapravo ništa drugo do broj koji se dobija kao ostatak devetke pri deljenju sa 10. Znači, možemo kažemo da je devetka zapravo 9 po modulu 10. Sad, ako mi opravimo situaciju, možemo da napišemo i da je devetka jednako minus 1 po modulu 10, odnosno imaće da kažemo ostatak minus 1 po modulu od 10. Šta bi se desilo ako mi sad uzmemo i ovo dignemo levu i desnu stranu na 9. stepen? Pošto ide za početak, ćemo proučavati šta je to nama 9 na 9. Šta dobijemo? Dobijemo da je 9 na 9 zapravo minus 1 na 9 po modulu od 10. Odnosno 9 na 9 će biti jednako minus 1 na 9, to je minus 1 po modulu od 10. E sad opet možemo da ga vratimo kao i ovaj ovde što smo imali, znači umesto piše minus 1, ja mogu da pišem da je to 9 po modulu od 10. Znači kada bismo ovaj broj 9 na 9 delili sa 10, dobili bismo količnik neki određeni i ostatak bi bio 9. E sad, to zapravo znači da kad mi imamo to 9 na 9, da ćemo dobiti da je to jednako zapravo 10 puta neki količnik plus ostatak, a za taj ostatak smo dobili da je 9. Znači, 9 na 9 će biti jednako 10 puta količnik plus ostatak 9. Sad, mi ovde želimo da vidimo koje su dve poslednje cifre ovog broja. Ako želimo da odredimo dve poslednje cifre ovog broja, ajmo da vidimo šta se dešava kada mi taj broj delimo sa 100. Sad mi nećemo ceo taj broj da delimo sa 100, nego da vidimo šta se dešava kad 9 na 9 podelimo sa 100. Za početak 9 na 9 možemo da napišemo kao 9 na 5 puta 9 na 4. 9 na 5 je zapravo 59.049. Šta bi se dobilo kad taj broj 59.049 podelimo sa 100? Pa dobio bi se određen količnik 590 i ostatak bi bio ove posljednje dve cifre, odnosno ostatak bi bio 49. Dakle, od ovog prvog broja ćemo imati da je ostatak 49 po modulu 100, puta, a šta je to 9 na četvrti? 9 na četvrti je zapravo 6561, pa kada taj broj podelimo sa 100, dobit će se da je ostatak 61. Dakle, ovde će biti puta 61 po modulu od 100. I sad kad pomnožimo ova dva broja 49 puta 61, dobit će se da je to broj 49 puta 61, da je to 2989, pa taj broj kada podelimo sa 100, dobit ćemo da je ostatak 89. Dakle, mi dobijemo da je ovo 89 po modulu od 100. Idemo sada da vidimo šta je nama 9 na 9 pa na 9. To je nama jednako 9 na, ovo 9 na 9 smo već dobili da to može da se napiše kao 10 puta neki količnik plus ostatak, ostatak je 9, odnosno to će biti 9 na 10 puta količnik puta 9 na 9. I šta imamo sa tim? Dakle, mi sad ovde imamo situaciju da je potrebno da nađemo 9 na 10 puta nešto. Mi znamo da je 9 na 9 je zapravo 9 po modulu od 10, a na isti način možemo da dobijemo da je 9 na 10 jednako 1 po modulu od 100. Zašto je to tako? Pa to može se dobije na više načina. Recimo 9 na 10 možemo predstaviti kao 9 na 5 puta 9 na 5. 9 na 5 nam je
Rekli smo da ima predeljenu sa 100 ostatak 49 po modulu 100 i ovaj drugi će imati 9 na 5 i 49 ostatak po modulu 100, odnosno kad pomnožimo 49 puta 49, to je 2401 po modulu 100, a koliki je ostatak pri deljenju 2401 sa 100, mislim ovdje sam ovo malo ružno napisao, ne bi trebalo tako se pišu u matematici, dakle to je 1 po modulu od 100. Znači 9 na 10 pa na Q je zapravo 9 na 10 i ovako, pa puta Q i puta 9 na 9. A rekli smo da je 9 na 9 i ovdje smo ga dobili 89 po modulu od 100. To je sada dalje jednako, ovo 9 na 10 smo dobili da je 1 po modulu od 100, znači to je 1 po modulu od 100 i to treba se digne na 9. stepen, dakle jedinicu dižemo na 9, ne na 9 nego na Q, na količnik ovaj Q i puta 89 po modulu od 100 i onda je sada to dalje jednako 1 na Q je zapravo 1 po modulu od 100 i puta 89 po modulu od 100 prepišemo i to je dalje jednako 1 puta 89, to je 89 po modulu od 100. Što znači ovaj naš broj kada ga delimo sa 100 i kada tražimo njegov ostatak, odnosno njegove posljednje dve cifre, dobijamo da je u pitanju broj 89. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!